да навицу озиме блиска, потребна е храна нека. Та укусна здрава храна почи мами сваког дана. Прелепа е разним бојам, од тог воца корпа моја. Црвена е јабукица, прелепа као девојчица. Банана е жуте боје, као ово слунце моје. Плава шлива покут нема, губеница некада треба. Опраћу их па ћу сјести, све ћу воцке у слазе појести. Bolje pamtim, bolje učim, znam, skaču, trčim. Zadovoljno, ja sam dete, sve od glave pa do pete. I virus i sada beže, kad pravilno jedem, njima je teže. I ne kaže džaba mama, po jabuku svakog dana, jer jabuka na dan, doktori su kuće vanuka. Kao svako dobro dete, nagradu dobit ćete, neko parče čokolade, da se drugo osim vodice pijete? Sok. Sok. Jel gaziran ili negaziran? Yeah.